Znanstvena dognanja z področja medicine nakazujejo, da skoraj vse bolezni in težave pri človeku povzroča premaknjenost atlasa iz njegovega točnega anatomskega položaja. Atlas je prvo vretence pod lobanjo, ki ne nosi samo glave, ampak praktično celo telo, zato zavzema ključen položaj v telesu. Medicinska stroka je nekako prezrla njegov pomen, njegovo zamaknjenost v povezavi z boleznimi in težavami pacientov. Kaj je torej atlas in kakšne težave povzroča človeškem organizmu njegova zamaknjenost? Atlasologija je nauka koju ja formiram, nije postojala do sada. I vrlo je čudno zašto jednoj maloj kosti koja se nalazi tu ispod lobanje, zašto praviti nauku? Pa napravljene su već razne nauke u sklopu medicinskih nauka o raznim delovima tela. Ali medicina je jednostavno zaboravila na taj pršljen. Meni je to jako čudno, jer meni je isto žao što bar pre 30 leti neko nije shvatio kako se taj atlas namešta, jer bi ja bio zdraviji. A ceo život sam bio bolestan dok mi nije namešten atlas. I onda sam shvatio da mora tako da bude. U prethodnom veku, 20. veku, stotine lekara je tražilo način da nameste atlas. I našli, desetak lekara je našlo načine, nažalost pogrešni su. I obučeno je sigurno 30.000 ljudi na svetu, a ima još i hiropraktičara, manuelnih terapeuta, koji srede medenicu, hrbtenicu i na kraju kažu sad ćemo malo vratni deo hrbtenice i kao opustite se i onda naglo ovako cimnu. I još više izmeštaju atlas. A atlas i ljudi sami izmeštaju i ovako krcanjem i jastuk dok spavamo, udarci u telo, glavu, jer on se ne nalazi na dobrom mestu već i pre rođenja i onda se u principu sve više kroz život izmešta. Posle 50. 60. godine, ako ništa drugo, on se naginje naprijed, a to naginjanje naprijed je najgore. Jer iskrivi hrbtenicu, organi nisu na mestu, kosti nisu na mestu, zglobovi i krenu svakakvi problemi, komunikacija mozak-telo se smanjuje, manje dotok krvi u mozak, jer kroz atlas dolazi krv u mozak i jedna i druga arterija i naravno vraća se pored atlasa i kroz atlas. Telo se krivi, nastaju svakakvi problemi. Sad, ovo mi što radimo, ovo nije lečenje. Zato je nama odmah ispod Human Up-a kao naš glavni moto zdravi bez zdravljenja. Ovo čak nije ni alternativna medicina. A desetine hiljada godina svi ljudi što su živjeli, koji sad žive, nema čoveka koji nije osjetio tu neku smetnju i pokušao nekako da je reši i nakreću i glavu i sami sebi tako rade i samo probleme prave. Sad, dr. Rainer Zeibel, Nemac, on je jedan od najvećih stručnjaka na svetu za kičmu, da vam ne pričam šta je sve on, recimo jedno 30-40% sadašnje hirurgije je njegova hirurgija, on je inovator i on nije isto, praktično nisu obraćali pažnju na atlas, nisu ga poručavali. I on je napravio jednu morfološku studiju od 2006. do 2010. 3D skenerom se sad atlas savršeno vidi. I te njegove izmeštenosti. Ranije rengenom, znači sa ove strane kad snimaju, atlas je zaklonjen lobanjom, a sa ove strane kad snimaju potpuno se vidi atlas, ali ne znaju ni šta je levo ni desno i ne vide se te izmeštenosti. Tako da, najveći pomak je napravio Švajcarac René Schimperli koji nema medicinsko obrazovanje. Međutim, i on, taj njegov metod je ipak katastrofalno pogrešio, te uglove odakle ide i on je za nekih 15 godina obučio oko 400 ljudi na svetu i svi onda rade kao što je rečeno i kao što je ugovor potpisan, a ja čim sam završio obuku koja je trajala 7 dana i koštala 20.000 evra, pa sam platio za svog sina i maltene to je bila sva moja oštuđevina za starost i bolesti u budućnosti, ja sam investirao u to. I kad sam završio obuku, bilo mi je prosto, video sam da to nije u redu i sad ne radi se o tome da li sam bacio pare ili nisam. Recimo u Sloveniji je 9 njih kod njega završilo obuku, a on dalje ne garantuje, samo završite obuku i sad sami ste na tržištu.
čak i predavanja malte nismo smeli da držimo, predstavljanje metoda, vrlo malo oglašavanja i tako dalje. I ja sam uočio da je to pogrešan metod. I sad ne radi se više, oni ponekad nekom nameste atlas. I vidite, kažem, negde oko 100.000 ljudi u zadnjih 100 godina, jedno 100 miliona su pokušavali namesti atlas, nikad niko nije umro na nameštanju, najverovatnije, ne mogu znati to, ali za većinu bi bilo bolje da su tad umrli nego što im atlas još u principu više izmeste. I onda kad se atlas izmesti, nekima istog trenutka kreću neke smetnje, a nekima vremenom. I posle godinu i posle 10 godina kako se telo, hrbtenica krivi i samo nastaju sve veći problemi. E sad, ovaj moj Human Up metod pre 4 godine nastao, 2013. godine, i ja sam do sad uspeo da obučim negde oko 250 ljudi. U prvo vreme bilo teško nalaziti nove na obuku, a sad, hvala Bogu, svaki dan bar jednoga imam na obuci. Ja očekujem za godinu dana ću već imati razred od 30 njih, a ovo može sve mnogo brže da ide, jer ne mogu ja da izmislim i da plasiram čovečanstvo. To mora države da prihvate pod svoje, ali da bi se to desilo moraju shvatiti, znači ekonomisti da naprave razne procene, da recimo đaci, studenti mnogo bolje uče, da je radna sposobnost neuporedivo veća, da su ljudi zdraviji i srećniji, jer tu u tom prvom mozgu, tu je sve, ne samo da je i psiha tu. Džabe psihijatri, psiholozi traže te mentalne probleme u velikom mozgu, kad je odavde sve, plus nervus vagus je ovdje prignječili svašta i onda razni problemi. Ono što je nevjerovatno, ne samo da te fiziološke bolesti hronične nestaju za 2, 3, 4 meseca, kad se oslobodi ta blokada, nego se i te depresije, sad zvanični podaci, preko 80% ljudi, čak i dece, su depresivni. Atlas je isto izmešten i sad kao i ranije i nema dovoljno krvi u mozgu. To su razlozi i za depresiju i zato što je gornjem mozgu žao što ne može da leči telo, mada on i ne leči. Donji delovi mozga treba da prate funkcije tela, ali ne mogu, blokirani su i nemaju dovoljno krvi i onda razni problemi nastaju. Tako da i ti depresije i te ostale, čak i teži mentalni poremećaji se rešavaju vrlo brzo, mesec, 2, 3. Povejte mi, tu sicer piše kar precej dolg seznam bolezni, ki naj bi z namestitvijo atlasa se njihov učinek ublažil, oziroma bi bile manj očitne, pa vendar je v namestitvi atlasa odgovor za vse težave človeškega organizma? Sve. To je, kažem, medicina je nažalost propustila taj atlas i o njemu praktično i ne uče. I čak se i plaše atlasa, jer znaju šta sve tu ima. Naravno da znamo i mi. I mi ne radimo na tom najopasnijem mestu u sredini, to je znači tu igla ili čačkalica, da probije tamo i čovek u sred bolnice za 3 minuta nema spasa, on će umreti. Mi ne radimo tu, radimo ovdje sa strane i praktično samo ligamente, to je Švajcarac se setio. Svi drugi dan danas guraju sam pršnjen, kao bilo koji drugi pršnjen. I nameste ga malo prema drugom pršnju i ljudi imaju neko vreme olakšanja, ali prema lobanji ga izmeštaju. I onda kreću razni problemi, od vrha kose do noktiju na nogama. Skoro svi problemi sa zdravljem, ja sam to i sa svojih 20 godina svojih shvatio da u mom telu na više mesta ili na nekom mestu postoji problem. Ali nikad, nigde niko nije pominjao taj atlas i sve medicinsku literaturu, anatomiju, sve što sam proučavao, nigde to ne pominju. I onda pre 7 godina kad sam vidio to u novinama, shvatio sam da je to i jedva sam čekao da mi nameste i meni su namestili. Oni recimo jednom od 100 nameste. Sve zavisi kako je kome taj atlas pomeren, pa se desi nekom da nameste, ne znaju kako su ga namestili, a ne znaju ni kako drugima još više izmeštaju. Tako da svi problemi kreću zbog atlasa, osim spoljnih infekcija, virusi, bakterije, paraziti, ali to su spoljni uzročnici, njih je neuporedivo manje nego to što je od atlasa kreću svi problemi u telu. Jednostavno to je, meni je žao, kažem, što ranije to neko se nije setio, shvatio, no da
Sprava priča je krenula krajem 19. veka. Amerikanac David Palmer je hiropraktičar, nadaren, isto nije imao medicinsko obrazovanje. I on je shvatio da je zbog atlasa svi problemi u telu, i gore u glavi i u telu. Dok je bio živ, pokušavao nađe način i njegov sin je uveo hiropraktiku u medicinu, ali nisu našli način. Sve do ovoga i sad, posle ovog mog human metoda, jednostavno ne treba više niko ništa istražuje. Mi to i dalje do nekih tako sitnih savršenstava dovodimo, jer praksa je ogromna. U prethodnih 6 leti sam namestio oko 10.000 ljudi. Najmlađa beba je od mjesec i po dana, najstariji čovjek od 106 leti. Ta beba je recimo bila bolesnija od tog gospodina koji je skoro apsolutno zdrav, nikada nije bio kod lekara, niti ikad lek popio, a toj bebi su na porođaju prilično izmestili atlas. Povejte mi, zanimivo je, vi ste konec koncev študirali dramske umetnosti in ste postali neke vrste, v narekovaju, seveda, zdravilec. Pa gledajte, ja sad pišem moju 3. knjigu, zvaće se Istina, a ova knjiga, evo, do sad nas ima u 10 dežela i oko 10 jezika je prevedena. I sad imamo i ta iskustva preporođenih. Se pravi, pričevanja tistih, ki ste jim uporabili human up. To su apsolutno svedočenja ljudi. 80% toga je medicinski nerešivo. Mi garantujemo samo 3 stvari. Nestaju vrtoglavice jer normalno dolazi, i to vrlo brzo, dolazi krv do mozga, nestaju aritmije jer se oslobodi obično s leve strane nervus vagus za srce prignječen i nestaju trnjenja ruku i nogu. Ali to treba proces 2-3-4 mjeseca. Da izađe taj pogrešni kalcijum iz nogu i iz ruku. On je težak pa ide i u ruke i noge, jer mi smo jedina životinja koja stoji i samo je nama izmeštan atlas. Od 5700 vrsta, otprilike koliko ima sisara, samo je nama maknut i čak i u donja pluća ide taj kalcij. E sad, ovo sve što sam ja u zadnjih 6 godina mukotrpno došao do rezultata i taj razgovor s ljudima, shvatio sam da je taj kalcijum najveći problem. Jer on zapušava mikronske krvne sudove, krv ne može doći do svake ćelije i samo kreću problemi. Kreće pritisak visok, kreću bolovi i kreću druga oboljenja. I onda zapušava i onda i drugo đubre se ubacuje u telo i onda kreću lipomi, masna tkiva, nodusi ženama, miomi, artritisi, masna tkiva, tumori, lipomi, na kraju karcinomi i tako dalje. Sad se najviše umire od karcinoma i to je jedna epidemija nezaustaviva. A sve to američki lekar Norman Walker pre 100 godina nekoliko knjiga napisao i upozorio čovječanstvo i na mleče izdelke i na pšenicu, čak na pivo. Pivo je jako štetno. Upozorio i na meso. Sad istinu nekad nije dobro izreći. Ovima kojima ne odgovara da ljudi budu zdravi, oni su onda krenuli kampanje da se sve to mnogo koristi. Onda još je Tesla upozorio i pre 100 godina, ne dirajte otrove. Oni su milionima godina dole otišli u zemlju i ovdje se može živjeti. Međutim, eto šta smo mi sve uradili, digli smo sve tu hemiju i ljudsko telo se sad truje i hemijom i udahnemo i vodom i hranom i prosto ne znamo kako živeti. Kaj je torej metoda Human Up, ki je k zdravju in boljšemu počutju pomagala številnim bolnikom, ki so že izgubili sleherno upanje pri klasični in tradicionalni medicini? I to je jednostavno budućnost čovječanstva. Ovaj moj metod je vrlo jednostavan. Ja za 15 minuta svakoga naučim, čak mogu i dete od 15 godina naučim kako se atlas namešta, ali dete nema još tu komunikaciju, jer mi istražujemo u tom razgovoru kakve greške sve ljudi sami sebi prave. I spavanjem, i aktivnostima, vodom, hranom, lekovima, čak i šminkom se ljudsko telo truje i tako dalje. Muškarci ne koriste šminku većinom, ali preko ženskog tela unesemo, kažu, oko kilo otrova godišnje. A kako je tek ženama? Jesmo lepi, ali onda su i zbog toga zdravstveni problemi.
I to je naša isto misija, pored nameštanja atlasa, mi ćemo tu grešku lako otkloniti, ali ljude upućujemo kakve greške sami sebi prave ili su im nametnute greške koje teško možemo i da se slonimo, ali ipak treba ići u baštu, vrt svaki da ima kontakt sa zemljom, kad god može zemlja, da se bude bos, na vazduhu, znači na suncu, tako smo 200.000 godina živjeli. Ja nisam ni nutricionista, niti, kažem, imam medicinsko obrazovanje, dok ova knjiga je sad, kažem, najčitanija na Balkanu, za 10 godina očekujem da će biti najčitanija na svetu, da bi ljudi prosto shvatili da taj problem imaju i da moraju jednom da reše. I ono što je lepota, sad se već deca rađaju sa atlasom u dobrom mestu kad je majka nameštena i meni je to bila misterija kako je sad to moguće. 1000 generacija je bilo pogrešno, a sad je kako treba. Odjednom. Majčin organizam kvalitetniju hranu šalje fetusu i onda on njemu se ne oteža jetra i ne spava većinom desnom stranom prema tlu. Moje 2 unuka već imaju 4,5 i 2 godine, atlas im je na dobro mesto, još ih nisam nešto. Ipak, pašće negde u vrtiću, negde će ih negde udariti lopta, pašće sljuljjaške, nešto će se desiti, pa će im se malo zmaknuti i onda će trebati da se pritisne jednom. To bebama i deci ide samo. I najbolje je negde oko 7. mjeseca bebama početi i do 20. leti, na pola godine najmanje se dolazi, a po potrebi ako dete padne, udarac dobije veliki, onda da se dođe i pre toga. Inače, očekujem za 30, 40, 50 godina da svi ljudi na svijetu nameste atlas i da to postane deo životne zdravstvene kulture, da bukvalno u kućama bude taj masažer i da jedni drugim u mjesec dana sednu i jedni drugima zadrže, a mi ćemo im pokazati, to je vrlo jednostavno mesto, tu je jedno udubljenje, prosto nekako i ne može na drugo mesto se stavi i samo se napravi blagi pritisak. Izkušnje tistih, ki jim je bil z metodo Human Up nameščen atlas, so več kot zgovorne. Pred 1 letom sem bil na nameščanju atlasa in takrat sem se odločil, da bi tudi jaz to počel, zato ker je to res vračanje zdravja človeku. In pri sebi sem opazil strahovite spremembe. Za opaziti najprej rad bi vam pokazal nekoč sliko izpred 1 leta. Moji hlasi recimo so bili skoraj čisto sivi, zdaj sem malo bolj črn, kot sem bil takrat. Kar je pa najbolj važno, sklepi po celem telesu so se očistili in ni več bolečin po sklepih, ker sem imel prej hud artritis, revmatoidni artritis, ki mi je 40 let mučil. Sam to čiščenje je trajalo celo leto, zdaj lahko delam vse, tako kot pred mnogimi leti, kar je pravo zadovoljstvo. Ja, v bistvu jaz sem prej imela probleme s sinusi, slabo prebavo, pa tudi hrbtenica se mi zdi, da ni bila lih ravna, tako da zdaj se je kar izboljšalo, po parih mesecih že opazim razliko. Jaz sem imel velike težave z izčrpanost, utrujenost, velike težave z govorom, z očmi in zdaj lahko že normalno govorim, komuniciram, boljše vidim, vid se mi je izboljšal za polovico, izčrpanost se je čisto nije več in lahko normalno funkcioniram. Kdaj so vam namestili atlas? Nameščen je bil konec avgusta lansko leto. Namestil mi ga je Marko Bukovec. In torej učinki so več kot očitni? Učinki so izvrstni, zelo sem srečen in vesel, da lahko pomagam ljudem z nameščanjem atlasa in jim pomagam v njihovem boljšem življenju. In ko sem dala pa namestiti atlas, so se pa pojavljale od začetka neke določene spremembe, ampak predvsem sem bolj čutila na psihični podlagi, zelo močno se mi je odprlo tretje oko, večja senzibilnost, večja pretočnost, večja občutljivost. Največ sprememb je v bistvu bilo na zadnjem delu, v križnem predelu hrbtenice. Tam sem imela pa poškodbe že iz otroštva, no tam je pa bilo mečkrat tako, da se je poznalo, da atlas dela. Jaz sem imela zelo resne probleme z ščitnico, ker sem imela zelo veliko prometno nesrečo, imela sem zlom L4, L5
in so se mi bolečine konstantno pojavljale in s tem tudi je bilo, ki je prišlo do udarca, sem imela tudi ščitnico. Atlas sem se dala namestiti lani julija oziroma avgusta in s tem se mi je stanje konstantno zboljšalo. Sicer sem tudi sedaj prenehala z zdravili, hrbtenica se mi je zravnala, bolečin ne čutim, kar pomeni tudi mravljinčenje v levi desni nogi ne obstaja več. Zelo konkretne spremembe, tudi sem shujšala, lahko rečem 10 kg, tako da konkretne spremembe. Atlasologija oziroma nameščanje atlasa z metodo Human Up je doživela velike razsežnosti. Tudi Slovenija že ima prve atlasologe, ki so usposobljeni za izvajanje Human Up terapije, ustanovljeno pa je tudi že slovensko združenje za boljše življenje Human Up. Poslanstvo našeg združenja, da skupaj s svojimi atlasolozi se prizadevamo za bolj zdrav življenjski slog naših članov, za večjo povezanost z naravo, medgeneracijsko, medkulturno sodelovanje, pristnost, resničnost. Nekako želimo si živeti v bolj zdravi, srečnejši družbi. Vemo tudi, da se težave pojavijo z leti, najprej se začne s temi estetskimi težavami, debelost, grbavost, plešavost, ter pač na koncu pridejo bolj resne kardiovaskularne težave, težave štitnico, s hrbtenico, pritiskom, ker je v zadnjem času tudi v porastu različni primeri psihofizičnih težav, rak. In kar je za mene in za moje pojme najbolj zaskrbljujoče dejstvo, je velika neplodnost mladih. Žal, oziroma na srečo, obstaja rešitev za veliko število naših težav v sedanjosti, ker obeta lepo in človeka dostojno starost. In pravim, mi nismo zdravniki, ne zdravimo, mi sam ustvarjamo pogoje, da se začne organizem po namestitvi prvega vretenca in postavljanju glave na pravo mesto, se začne sve pač urejati. In s časoma bi si pričakovali, da smo bolj imamo težave, več zdravil, mi imamo manj. In naši člani so bolj zdravi, bolj vitalni, celo tudi več časa imajo, kar je malo zanimiva zadeva, kajti bolj smo organizirani, manj nas doteku nekatere malenkosti, ker so nas prejezile, nervirale, pač tudi zelo, a pravim, to tudi bojo naši atlasolozi povedali več, pomembno je to, kar jemo. Hrana je zelo pomembna, poleg namestitve atlasa moramo tudi sami narediti osnovne korake, da se bolj počutimo in imamo lepšo in zanimivo prihodnost. Mi smo tu organizirani kot združenje, Human Up. In naši člani pač poleg svetovanja, poleg druženja imajo pač namestitve atlasa, imajo še najmanj tri srečanja z nami. Da mi bomo sigurni, da je atlas v pravi poziciji. Namreč v nekih procentih se zgodi, da po namestitvi, ampak ne bom o tem mislim, na naši spletni strani to bolj razložil, se zgodi, da pač se malo zamakne, nikoli ne bo na tej slabi poziciji, na kateri je bil pre nastavitve, ampak ti enostavno manj čutijo izboljšanje. In zaradi tega mi želimo, da se vidimo po enem mesecu, po 4 mesece ali po enem letu v Sloveniji. Zato smo se tudi atlasolozi prizadeli, tudi naš predsednik v Srbiji je bil absolutno za to. Je tako postavljena zadeva, da so naši člani doživljenjsko. Naši člani in si želimo, da se enkrat na leto po tem izteku tega leta srečamo in preverimo, če atlas eni izberejo spomlad, ker se slabše počute v letnem obdobju, eni jesen, ker jim je, mislim, to je izbira. Drugače bi naš nasvet je, da se enkrat na leto potem, ko se konča sve vidimo, pač zadeva je pač odlična. Imamo skoraj zdaj v vsakem večjem mestu v Sloveniji svojega atlasologa, ker pač svi delamo enako, tako da uljudno vabljeni. Več o sami metodi namestitve atlasa po Human Up najdete na naši spletni strani ter Facebook profilu namestitev atlasa _humanup.si. In še dodatno 2 težave sem imela. Eno prometno nezgodo 25 let nazaj, hudo prometno nezgodo, ki sem imela poškodovano tu in še išjavi po slevi in polamana rebra.
In pred letom dni, še za nameček, sem padla v sred kuhinje in poškodovala glavo. In takrat je bilo res dosti vsega. Sem čisto igrom slučaja prišla do vaše knjige, prebrala z velikim veseljem in potem preko te iste osebe, koja mi je podarila knjigu, prišla do Damjana. On mi je naredio metodu, moram reči, da je prvi hip bilo posrečeno, jer nisem pričakovala, da me bo bolelo. Je mislil, da mi je ne vem kaj naredil, ampak apsolutno nič ni bilo hudega, ampak jaz nisem pričakovala to bolečino. In to je čisto normalno, to je čisto ljudsko, da tako reagirate. Po tiste, moram povedati, imela sem reakcijo. Bila sem čisto malo zmedena od vsega, od vtisa, potem tudi, ko sem se pelala domov, nisem vedela in kašljala sem in vse me je nekam matralo. Upoštevala sem navodila, ko mi je dal, kak moram spati, kaj moram narediti, od tiste brisače do vsega. Še nekaj, kar mi je dal še bolj misliti, jako sem o tem že prej mislila, o svoji prehrani. Da bi rekla, da sem popolnoma zdrava, da ne hodim zdravniku, bi se lagala, drugo pljuvala bi v svoj poklic in neke svoje zadeve, ampak sem zato obljubila Damjanu, ni me sram povedati, vsakome to povem, rada imam marsikatero alternativno zdravljenje, jer mislim, da uradna medicina mora iti s alternativnim zdravljenjem in zelo verjamem v neke zadeve. Poskusila sem marsikaj v življenju, ampak v tu vašu metodu zelo verjamem in sem vesela, da sam vas danas spoznala. Od nekoliko miliona vrsta koje postoje na našoj planeti, a i to našoj nije naša, ona je svih nas. Mi izgledamo da smo najsposobniji, savršeni, ali nismo. Nekada smo bili savršeni, dok je taj pršljen stajao na dobro mesto. Ali u davnoj prošlosti ljudi su se prejedali, pa se uvećala jetra. I svi mi već hiljadama godina kod majke u materici spavamo desnom stranom prema tlu. Većinom. Materica gura rame, gura glavu. I rađamo se pre rođenja da smo malo uvrnuti. Najgore je što je taj pršljen se formirao već na pogrešnom mjestu. I mi bi trebali da smo najzdraviji i da živimo 120 leti koliko bi i mogli da živimo. I mi smo jedini koji ne doživimo svoj biološki vek. Znači neko umre sa 60 godina, neko sa 120 godina. Kako je to moguće? Vidite, taj pršljen je, kroz život se isto pomera. Udarci u telo, glavu, trzaji. U spavanju može jastuk da ga također pomera. I sve što je na lošijem mestu, mi smo sve bolesni. Malo pre Nives rekla, znači na tom mestu smanjuje se komunikacija mozak-telo, smanjuje se dotok krvi do mozga, jer kroz pršljen dolazi u donji deo mozga, a pored pršljena ova karotida dolazi u gornji mozak. Kod većine je atlas nakrenut na desnu stranu, pomeren u desno, zaokrenut desno unazad i ono što je najgore, nagnut je napred. Moj učitelj Rene Šimperli nažalost nije znao da je atlas nagnut, jer kad je atlas nagnut napred, tada se krivi kičma. I što je lošijeg oblika, ne idu signali i onda i ovde blokada i dole blokada. Znači gravitacija je najveća sila univerzuma, mi smo jedini uspravljeni, taj pršljen ne stoji na mestu i onda nas krivi. Ker zdravje nima cene, je namestitev atlasa neprecenljiva, saj sistem zagotovimo kvalitetnejši vsak dan, brez bolečin in bolezni in, kar je najpomembneje, podaljšamo si tudi življenje. Mreža usposobljenih atlasologov se širi, prvi učenci so že postali učitelji oziroma usposobljeni atlasologi. Cilj gibanja Human Up je seveda usposobiti 1000 atlasologov, kajti le z njihovo pomočjo bo svet obvarovan bolezni, bolečin in trpljenja.